Fasada pada. Upozorenje na zgradi u samom centru grada u ulici Branka Radičevića. Zabrinuti su taksisti koji koriste parking prostor ispred ove zgrade, ali i slučajni prolaznici. Godinu danas skrećemo pažnju, znači, kolegama mladim, nemojte tu da se parkirate na, znači, na parking mestima otprilike 6 i 7. Nikad se ne zna šta može da se desi, a ako se desi, desi će se najgore. Ja baš smetam, jer moje desi se da padne ili da povredi nekog ili kola da šteti. Smatram da je i tekako ugrožena bezbednost i trebalo bi da se interveniše u tom smislu da se fasada sredi. Posle prijave građana na lice mesta izašla je gradska građevinska inspekcija. Prema rečima šefa odseka za inspekcijske poslove gradske uprave Pirot, Božidara Ristića, napravljen je zapisnik o trenutnom stanju fasade i o tome je obavešten upravnik ove stambene zgrade. I na osnovu utvrđenih činjenica doneto je rešenje da stambena zajednica izvrši sanaciju oštećenog dela fasade u određenom roku, što je i njena obaveza shodno zakonu o stanovanju i održavanju stambenih zgrada. Danas je stiglo tek rešenje za popravku te situacije, pa sad sam, evo, već sam krenuo da tražim nekog izvođača da se to sanira. Veoma je nezgodno mesto, mi imamo nešto sredstava, da li će to biti dovoljno, ne znam, ja mislim da vidimo i sa parking servisom, jer oni koriste dole površinu, i sa opštinom da vidimo da učestvuju tu oko te štete. Ono što zabrinjava je da ovo nije jedini ovakav slučaj u gradu. Već mesecima otpadaju delovi fasada i na pojedinim zgradama u Dragoševoj i Jevrejskoj ulici, za šta postoje vidna upozorenja.